Miloše, gde si? No. Čestitam. Zvanično si postao Pirotski zet, upisao yes. si ovu listu istorijski važnih naših mladih ljudi. Nije se mogla da proslaviš prošle subote, jer ipak su došla ekipa koja je bila bolja od nas. S tim što sam sad sa Zoranom konstatovao da smo makar naučili kako izgleda jedan dobro organizovan klub. Da, to se videlo od samog početka, još mnogo pre utakmice nego što je počela na terenu. Videla se njihova jaka organizacija i sposobnost. Mislim da iznesu sve to kako treba, ali iza sebe imaju Nikolu Jokića, tako da to nije toliko teško. Nismo očekivali rukom srca da ćemo izgubiti od Hercegovca, ali doduše nismo ni znali. Očigledno su to ekipe iz Vojvodine dobro potkovane na sve moguće načine. Imaju svoje budžete, organizaciju, možda i mentalitet drugačiji, ali treba da im vratimo. Pa jeste, naravno, mi smo otišli tamo na utakmicu, se nije opušteno, ali možda malo smo imali, kako bih to rekao, više, nije opušteno, ali smo očekivali da dobijemo tu utakmicu. Međutim, ljudi su nas sasuli sa svih strana, što bi se rekli, i u odbrani, i u napadu. Na kraju bilo 20 razlike, mislim da je možda realno bilo da bude čak i 30 za njih. Što sada znači da treba da vratimo to? Dobro, u košarci nema slučaja. Oni su odigrali bolje i dobili, imali sve one segmente bolje. Jer mi možemo ovde da im vratimo? Naravno, ne, ovde možemo da pobedimo bilo koga. To uopšte nije sporno. Pogotovo kod kuće, mislim, treba završimo sezonu kako treba. Ostalo 4 utakmice do kraja. Borit ćemo se svako kao da nam znači za ulazak gore. U ostalom dolaze ljudi da gledaju, moramo da vratimo. Šta znači završiti sezonu za vas kako treba? Pa znači da odigramo svaku utakmicu sa 120%, pa rezultat kakav bude, bude. Da znamo da smo dali sve od sebe, da možda se pogledamo u ogledalo posle na kraju sezonu i da kažemo dali smo sve od sebe, rezultat je takav kakav. Dobro, ali to vas krasi stalno, tako da... Da, zato kažem, zato da, tako da. Treba i da završimo. Nema opuštenja, faktički već se znaju dve ekipe koje ulaze gore, Radnički Kragujevac i Džokovi Sombor. Možemo treći? Možemo, naravno. To je i cilj, pa ajde. Što bolje plasirani. Neka bude. Hvala.